Srbija je ono što je važno za građane i što ja stalno ponavljam. Mi imamo i imat ćemo i dovoljne količine električne energije, i dovoljne količine gasa, i dovoljne količine toplotne energije. Ono što je važno takođe za građane jeste da će cena po kojima će plaćati električnu energiju i gas biti garantovane cene po kojima sada, koje sada imaju na svojim računima. Ali ono što na čemu mi radimo jesu razgovori sa privredom i sa industrijom, dakle koja sigurno ima više cene i čije cene izgledaju drugačije u odnosu na ove garantovane cene za građane, odnosno za domaćinstva. I treća ili prva, najvažnija stvar nad svim tim, koliko smo mi, odnosno koliko su naša preduzeća zaista spremna bila za ovu energetsku krizu. To je naše pitanje na nivou države, na nivou vlade, što moramo da sednemo i da, čini mi se, za naredne godine i decenije se mnogo bolje pripremimo za sve ono što nas čeka, zato što energetska kriza će se ponavljati, kao što su se nekada ponavljale naftne krize.